Ovo je IP špijunska kamera Zidni sat. Namena ove špijunske kamere jeste gledanje u realnom vremenu šta se dešava u prostoriji gde je postavljena špijunska kamera. Skriveni video nadzor se vrši u realnom vremenu sa neograničenim dometom putem mobilnog telefona, odnosno putem aplikacije koja se dobija u paketu, a instalira se na mobilni telefon. Ovo je idealan uređaj za tajni i diskretni video nadzor prostorije u kome se nalazi zidni sat. Ono što je potrebno jeste da u prostoriji gde se postavlja zidni sat bude omogućena Wi-Fi ili LAN internet veza, kao i da telefon preko koga se vrši video nadzor ima pristup internetu. Mikrokamera koja je ugrađena je izuzetno malih dimenzija i praktično je nemoguće je primetiti. Satni mehanizam je u potpunosti nezavistan od mehanizma mikrokamere. Špijunska kamera u zidnom satu ima trajno napajanje, tako da je omogućen neprekidan i trajni rad. Ovaj sat ima i mogućnost snimanja onoga što se dešava u prostoriji. Sve se snima na microSD karticu i to se kasnije pregledava na vašem računaru putem programa koji se dobije u paketu. Sat u potpunosti izgleda i radi kao klasični zidni sat koji pokazuje tačno vreme i temperaturu. Da bi ovaj špijunski sat funkcionisao, odnosno da bi skriveni nadzor funkcionisao, potrebno je da u prostoriji gde se vrši video nadzor, odnosno skriveni nadzor, bude dostupna internet veza putem LAN kabla ili putem Wi-Fi mreže. Ukoliko postoji Wi-Fi mreža u samoj prostoriji gde se nalazi zidni sat, nije potreban nikakav LAN kabel koji se razvlači do zidnog sata. Jednostavno sve ide putem Wi-Fi mreže. Imate neograničeni domet u skrivenom nadzoru putem vašeg mobilnog telefona, koji može biti bilo gde, i potrebno je samo da taj telefon pomoću koga vršite video nadzor ima pristup internetu. Aplikacija koja se dobija u paketu se prosto instalira na vaš mobilni telefon i vi vršite skriveni nadzor sa neograničenom daljinom posmatranja. Ono što je potrebno jeste da vaš telefon bude Android operativni sistem. Špijunski zidni sat ima mogućnost snimanja onoga što se dešava u prostoriji u kojoj se nalazi. Sve što se snima, sve memoriše na microSD karticu koja se ubacuje ovde sa zadnje strane. Kada se završi snimanje, vi prosto uzimate microSD karticu, povezujete je na računar i pregledavate šta je zidni sat snimio putem programa koji se dobije u paketu. Ono što je bitno napomenuti jeste da je satni mehanizam u potpunosti nezavistan od mehanizma mikrokamere, to jest zidni sat će i dalje raditi nezavisno od toga da li kamera vrši snimanje ili ne vrši snimanje, odnosno da li se vrši skriveni video nadzor ili se ne vrši video nadzor. Ono što je također potrebno primetiti jeste da je mikrokamera u zidnom satu izuzetno dobro sakrivena i praktično je nemoguće primetiti gde se nalazi mikrokamera. U paketu s ovim špijunskim satom se dobija LAN kabel za povezivanje na internet, a ukoliko postoji Wi-Fi mreža, ovaj LAN kabel nije potreban. Kabel za trajno napajanje zidnog sata, adapter za 220 V za povezivanje kabla sa strujom, naravno dobija se i zidni sat špijunska kamera.